Dobrodošli na kanal Fighter. Naš i vaš gost je Dušan Kljajić, popularni Kljaja. Zdravo Kljajo. Dobar. Kljaja je veliki fighter, kako i nosi ime naš kanal. Veliki fudbaler i trener. Ne možemo da kažemo koliko trener, jer su tri tačke i dalje si trener, vidjet ćemo. Pa sigurno, ne predajem se još i ne mislim da se predam. Tako je. Kljajo, da krenemo iz početka, što se kaže, sa 12 godina kao beogradsko dete otišao si u svoju Crvenu zvezdu i u stvari to je i tvoj prvi klub. Pa to je moj prvi klub, to je klub u koji sam napravio prve korake. U stvari tad je bio, znaš, sam ovaj turnir osnovnih škola Beograda. I mene je Dušan Marović, proslavljeno ime i odličan čovjek i ozbiljan sportski radnik, me je selektirao u tom trenutku, pa se onda ide par puta, ono, subotom, kao svake subote ideš. I oni su tu sužavali broj i onako, registrovan sam bio za pionira Crvene zvezde. Ostvario si ono dečački san. Pa normalno, ja imam druga koji je danas dani ovaj, sekretar omladinskog pogona Crvene zvezde, Dejan Cvetković, i mi pričamo, pošto smo mi gore sa Dedinja, da je nama Zvezda klub iz kraja, tako da sam počeo kod mene u kraju da igram fudbal. Dobro, dobro, čim si u Zvezdi, imao si i tu sreću i privilegiju da te treniraju Đorić, Ostojić, Živadinović, Tomo Milićević. Iz razgovora sa tobom, jedan si od retkih koji lepo pričaš o Đoriću, on je kontroverzan tip. Pa kako dobro, si ti, Milovane? Ne pričam ja, da. Nema šta da pričam ja ni za jednog mog trenera, ni dobro ni loše. Od loših trenera sam naučio loše stvari, od dobrih sam naučio dobre stvari. Bateđora je kontraverzan tip. Pa jeste, da. Bateđora je jedan od onih ljudi kojima se ne treba zameriti u ovom srpskom fudbalu, ali isto tako čovjek, ako pažljivo slušaš i ako si pametan, može dosta i da naučiš. To sigurno, njegovo iskustvo... Pa i veliki radnik. On nema veze, Đora hoće da kaže, hoće da istrči, hoće neprijateljima odmah da stavi do znanja, da, ali je veliki radnik. Dok je bio trener, bio je veliki radnik. Podelio si sudbinu te zvezdine dece. Ko je bio u tvojoj generaciji, da podsjetimo malo, i u generaciji oko, vi koji ste kucali na vrata prvog tima. To je bilo, tad je bio drugačiji sistem selektiranja igrača, nije bilo kao sada da si ima 8 kategorije igrača, nego su bili pioniri prvi i drugi, mladinci prvi i drugi. Što znači da igraš sa 3 godine mlađima ili starijima od sebe po 3 godine, tako se prelazilo. Tako da je bilo tu od Milka i Boška Đurovića, Žareta Đurovića, Čakalića, Uzunov, Goračinov, Đurić, Zoran Dimitrijević, Dika, Mali Stojanović, Čumić, koji je sada trener reprezentacije golmana i tako dalje, i tako dalje. Marović, Milojević. Pravilo je bilo, retki su odmah dolazili do prvog tima i išlo se na takozvano kaljenje. Mislim, to i današnju decu, ili tako, Zvezde? Pa, otprilike... 84. godine, sa 19 godina, ne, 21, boga mi. Tako, posle osluženje vojske. Da, u Maribor. I posle jedne godine provedene ni na klupi Crvene zvezde, znači, Čajić mi je dao predlog da odim u Maribor, ja sam to prihvatio i... A mnogi poznati zvezdini igrači su bili na kaljenju u Maribor. Tako je. Toma Milićević, Cole Janković... Milan Janković. Bogićević, valjda. Bogićević. Gleki, da, da. Tako je. Druga Liga Zapad, Vatreno krštenje. Pa Druga Liga Zapad. Tada jaka, kako ne. U to vreme igrati Drugu Ligu, to je bilo... Hrvatska, Slovenija, Bosna i, ja mislim, i Vojvodina. Da. Četiri regiona su... A dole je bila, ono, Srbija, Crna Gora, Makedonija i Kosovo. Da, istok. I kako je bilo na zapadu? Maribor je uz Olimpiju sve ove decenije jedan od najvećih klubova. Pa dobro, Maribor je institucija i u to vreme je bio institucija
fudbalski grad, odlični uslovi za treniranje, odlični uslovi za igranje, tako da... Finansijski si bio zadovoljan? Ma nisam, ja nikada nisam. Ja sam uvijek išao gdje me zovu. Ali tu počinje ona priča koja će te pratiti posle, inače da kažemo, posle ćeš biti 12-13 puta kapiten, bićeš, ali stalno ćeš kao, kako i naglašavaš, beogradsko dete morati da se dokazuješ posebno, kao da je to bio neki razlog. Pa teško je biti Beograđan. Da. Mislim u tim nekim krugovima te bivše Jugoslavije, pa i sada ništa nije lakše. Svugde te primaju sa nekim podozrenjem, svugde misle da, rezerva, ono, da. Da nisi dovoljno hrabar, da nisi ovakav, da nisi ovakav i svugde sledi... A ti si naprotiv, ti si britka sablja u odbrani. Pa to je to, to je ta borba i to je to dokazivanje i ceo život. Šta, ja sam otišao u 20 godina iz Beograda u vojsku i vratio sam se u 33 godine. Da. Kasnije Kikinda, Rudar Prijedor... To su sve isto ambiciozni klubovi bili tamo. Pa dobro, da. To su Rudar iz Prijedora, jedan od najstarijih drugoligaša u toj zapadnoj grupi bio. Kikinda je tada bila i kao grad i kao klub u velikom zaletu, ozbiljne fabrike, tamo Toza Marković, pa Ida Kikinda. Ozbiljan trener, jedan od najozbiljnijih trenera koji me trenirao, pokojni Jova Kovrlija. Odličan tim, bilo je nas 3-4 igrača Zvezde, 2-3 igrača Partizana. Tako da, u principu nisam nigde pogrešio ovaj što sam išao. Možda u OFK Beograd. A sanjaš zvezdin dres sve do vreme? Pa ne. Ne. Mislim, onog trenutka kad sam prešao za Rijeku, ja sam sve svoje fudbalske ambicije bio ispunio. Bilo mi je ostalo još inostranstvo i to sam posle toga uradio i to je to. Da, ali odlaziš ipak u jakog prvoligaša, u Rijeku. Ja sam tada imao, ne znam, pregovore sa 2-3 kluba, pokojni trener... To je kraj 80-ih, da kažemo ljudima da 87-e si u Rijeci, je li tako? U tom trenutku su me tražili, na primjer, prosto ja igrao za reprezentaciju druge lige u ovome, kako se zove, dok sam igrao za Rudar iz Prijedora. To je u stvari Rudar Ljubijski, ja igrao u Prijedoru. Jer Ljubije je malo mesto, Rudnik, u stvari. Tako je. Tražio me... Šibenik u to vreme, Žare Nedeljković je bio trener Šibenika. Tražila me Vojvodina, Miša Kosanović je bio direktor Vojvodine. U tom, baš je dolazio ovde, nalazili smo se tu u hotelu Palas. Međutim, ovo kad se pojavila Rijeka, ja sam znao da je to to. Potpisao sam, posle utakmice Rudar Spartak, potpisao sam ugovor na ulici, na automobilu i rekao sam im vidimo se na pripremu. Kako ti je bilo u Rijeci? Pa četiri predivne godine. Četiri predivne godine. Dobro, to predivne dolazi i 90. 91. Ipak si ti bio... Dolaze, ja sam, ali ne mogu da kažem da sam bio neka ja žrtva tog rata. U Istri se to toliko ne osjeća. U Istri se to toliko ne osjeća. Ja sam... praktično igrao do početka rata za Rijeku, do maja 91. U par navrata sam bio i kapiten na nekoj utakmici, jer sam i zaslužio, preko 100 utakmica sam odigrao za Rijeku. Tako da, a i sam znaš da u Rijeci su uvijek igrali Beograđani, tako da. Da, postala je tradicija. Tako je. Da, ali ipak si morao bukvalno preko noći da... se spakuješ. Ja nisam imao nijedan problem lične prirode da mi je neko pripretio ovo, to naši slagobi kad bi, ali nisam mogao da izdržim štampu, nisam mogao da izdržim televiziju, nisam mogao da izdržim ono srbočetnici ubije i zakolji. Da, dešavala se tada i ta čuvena kristalna noć. I onda, znaš, sedneš i razmisliš, pa vidi, ja bi ovde trebao da živim. Ne mogu tako da živim. I rešio sam, sin mi je tada imao, ne znam koliko je godinu dana, nije ni godinu dana imao, kupimo stvari iza Beograda. Imam gde da se vratim. Da. Pričat ćemo i o sinu, danas poznatom golmanu Filipu Kljajiću. I dolaziš do Beograda, gde ćeš u svoju kuću, u Zvezdu? Pa normalno, došao sam, pitao sam, ja vičem sve direktora, Džajić je tad bio direktor.
Pitao sam direktora da li mogu da, ovaj, da treniram. Trenirao sam tih, ne znam, par treninga, onda mi on predložio da idem u Radnički Novobeogradski, ja sam otišao, odigrao sam jednu utakmicu. Je bilo ambicije, a da, kratko si bio. Jednu utakmicu i otišao sam u Tursku. E, i onda se dešava tvoj veliki, mislim da kažemo, ovaj, međunarodni ugovor, odlaziš u, pa ono što, u Samsung. Ono što svako... Prvoligaš, stabilan, svako sanja turski. Od nas da ostvari, ja sam ostvario. Normalno, tu mi opet pomogla Crvena zvezda, jer je poznatog menadžera u to vreme, Jahiju Vatansevera, poznatog novinara tamo i dugogodišnjeg dopisnika žurnala, koji me je odveo tamo, to je bila ekipa u kojoj je branio Vladan Radača u to vreme, reprezentativac Jugoslavije, gde je igrao Dušan Milinković, u to vreme najbolji strelac Lige Jugoslavije sa 18 postignutih golova kao igrač Rada. Oni su već bili godinu dana tamo i, kako se zove, ja sam se vrlo brzo dogovorio, mada je bilo problema. Oni su tražili centra halfa, ja sam sve bilo dogovoreno. Neko od ovih menadžera čuvenih naših je javio, znaš kako, Kljaje je igrao za ove zadnje 4 godine beka, nije on centra halfa. Oni su me tražili da igram probnu utakmicu. Ja sam otišao, ono, delo sam ponovo i kako se zove, i nisam se uplašio, rekao sam imate kopačke, dali su mi kopačke, igrali smo utakmicu protiv Ankare Gudžu, Rade Zalad je branio, dao sam go na toj utakmici. Pa, kućeš više od brambeni igrača. Pa da, kruži priča da me Rade pustio, znaš. A dobro, sad, bože moj. Ali Samsun je stabilan prvoligaš, to je tako, jaka ekipa. To je, da, oni su sad ovih poslednjih godina nešto, vidim da igraju drugu ligu, ali služe slove za tim kao što je kod nas, na primjer, OFK Beograd, stari prvoligaš. Da, dobra ekipa. Ali ajde da pričamo malo o toj Turskoj. Postoje ovde razne predrasude. Čak si me iznenadio u jednom razgovoru. Podrazumeva se da je Fenerbahče kao ima najviše navijača, da je Galata kao zvezda, ono najpopularniji ipak u Istanbulu. Međutim, ti si meni rekao, ne, ne, Bešiktaš ne, je... Ne, najzbiljniji klub je Bešiktaš. Ja... To se menja godinama. Svojim nastupima. Galata je dobila tu veliku podršku navijača. Fener je opet klub sa drugačijim korenima, sa ozbiljnom upravom koja dosta ulaže, ali neka ozbiljnost i neka kao neka temeljna stvar za postavku fudbala je uvek bio Bešiktaš. I ja sam otišao sa tim ubeđenjima. U to vreme je ono, ne znam, Galata igrala nerešeno sa Barcelonom, preki je davao one golove i šta ti ja znam, ali svi su uvek sa ozbiljnim poštovanjem u Bešiktašu pričali. Da. A turska štampa te častili komplementom, napisali su veliki naslov, Kljajić kasap. Jesi bio toliko oštar? Pa dobro, ja se nikad... Znaš kako, ja mojim drugovima, kad počnemo pričam o tome, ja uvek kažem, vidi, ja da sam znao da igram, ja bi igrao veznak. Razumeš? Ja uvek sam se bavio onim što znam, gledao sam da budem najbolji na treningu, da uvek budem spreman, da na utakmici dam maksimum. U svim klubovima gde sam igrao sam nosio traku, znači da su i ljudi, igrači imali poverenje u mene i ja mislim da je to dovoljno. Ne možemo svi da guramo kroz noge i da, kako se zove, i ne može ni bez nas da se igra. Da nema ovakvi kao ja, ne bi mogli ni da se igra. Iz razgovora s tobom saznajem kolika je legenda bio Dževet Prekazi. Ko su naši fudbaleri koji su ostavili... Pa ja mislim da nikada, malo se o tome i piše sad, prošlo je dosta vremena, da nikada ovi mladi ljudi, mladi igrači nikada ne mogu da budu svesni kakva je legenda Dževet Prekazi. A mogu slobodno da kažem i kakav je čovek, jer Preki je na mene po svakoj osnovi ostavio ozbiljan utisak. I on je beogradski igrač, da. Ništa manje od njega tamo ni Rade Zalad, ni Eša Ješić nisu, baš su onako, što se kažem, ostavili ozbiljan utisak, kao igrači, kao ljudi.
Ima jedna priča o prekaziju, ti kažeš nisam je provjerao, ali ispriča je. Ja sam je čuo nepotvrđenu. Pa dobro, ja stvarno nikada prekija to nisam pitao, ali čuo sam ili načuo, ili postoji priča da je neko dete imalo neki sudar ili je nešto palo, izgubilo je pamćenje, doktori su rekli da treba neki šok da mu se desi da bi mu se vratilo pamćenje. Majka je rekla doktoru, pa ja ne znam, cela soba mu izlepljena sa slikama od prekazija, oni su doveli dete u bolnicu i mali je kao, vratilo mu se pamćenje. Nešto u tom stilu, ne mogu da ga... Kad je vidjelo prekija, da. Kad je vidjelo prekija, da. Da. Pa prekija ne ide ulicom, njega nose tamo, to je... Toliko legno. Da, da. Da, to je interesantno. Pa sećaš se onog gola protiv Barcelone, pa ovo, to je za njih. Turci to ne zaboravljaju. Da, naša štampa je to manje... To je protrčalo vuda, da. Da. Da, ali i tamo se politika, jedno smo u razgovoru pričao sam im, i tamo je politika uzela, a i tu je prekaz i pokazao veličinu kao čovek, kao pravi ono vitez Dorćola. Ja ga sad častim tim rečima. Pa u trenutku kad sam ja došao u Tursku i kad sam potpisao za klub, bio je rat u Hrvatskoj. Gde su Turci kao štampa i kao tako uopšte javnost, tako, neko nas je napadao, neko nas je branio. Međutim, onog trenutka kada je počeo rat u Bosni i Hercegovini, oni su se okrenuli 100%. Postojala je neka priča da mi nismo potpisali ugovore da bismo kao igrali tamo fudbal, nego da te pare što nama daju Turci, da mi to kao šaljemo za vojsku Slobodana Miloševića i tako dalje, i tako dalje, mislim. Dobro, u ratu istina je uvijek prva žrtva. Tako je, tako je. I onda sam ti rekao, bilo je čak ostalo igrane utakmica, svi igrači muslimanskog porekla sa ovih prostora protiv reprezentacije Turske. I kao sad prihod je išao vojsci Bosni i Hercegovine i tako nešto, gde je Preki odbio to da igra, gde je izjavio da je Srbija njegova zemlja, da su to njegovi prijatelji, da tamo žive dobri ljudi. I da to baš nije tako kako su oni predstavili i nije igrao tu utakmicu. Da. Ali bilo je i loših primjera. Pa bilo je loših primjera. Ja sad... Baš u toj utakmici. Baš u toj utakmici. Ja ne znam, ja mislim da su igrali, možda i grešim neki ljudi koji, na primjer, mislim da je branio Vukašin Petranović, ne vidim po kom osnovu. Mislim da je branio, ako ne grešim, a mi smo ga posle primili ovde u Beogradu da bude trener i da radi u Fudbalskom savezu Srbije i tako dalje. Ha, dobro. Njemu na dušu, ako je učestvovao u svemu tomu. Mislim, nije provereno, ali sigurno se igrala ta utakmica, jer smo bili tamo i ja i Radača i Duško Milinković, ali ovo za Petranovića mislim da ne grešim. Da, da. Tamo doživljavaš neverovatnu povredu. Čak ono, maltene, niko pre toga se nije tako povredio. Pa, koliko ja znam i koliko je meni moj doktor Zoran Ganić rekao, dva čoveka u fudbalu su imali ovakvu povredu kao ja. Znači, ja sam polomio patelu, pukla mi je čašica, narodski rečeno, na kolenu, na dva dela, kao jabuka se otvorila. Bez sudara, bez ičega, pokretan sam, imao sam snažnu muskulaturu. Prilikom izvođenja šuta, stajna noga mi je pukla i u trenutku kad sam trebao potpišem novi ugovor i da pređem u bolji klub, doživio sam povredu koja nije... Posle mene je još jedan igrač na evropskom prvenstvu, tad se ne znam, on igralo ono evropsko prvenstvo da mi nismo išli. Onaj Danac Andersen je isto takvu povredu koju ja doživio. Više nikad nije igrao fudbal, a ja sam igrao do 38. Do 38, da. Dobro, iz Turske vraćaš se u naš fudbal, pa vraćam se posle te povrede u Obilić, da. Ulazim sa Obilićem u dve lige, znači iz treće u drugu, iz druge u prvu. I posle kreću ovi... Do vrata šampionskog Obilića. To je čudno. Šta se tu u stvari desilo da ti njihovom predsjedniku Željku Ražnatoviću Arkanu dođeš po ispisnicu?
Zašto sebe nisi video, si video šta pa, se stvaralo? Ne, pa nisam igrao, jednostavno. Da. Stavljali su me, nisu me stavljali, a ja sam godinu dana pre toga bio kapitan i sa tim klubom sam ušao u prvu ligu. Da. Dok je bio Obilić Kopenek sa onom, dok, tako se zvao. Došla je nova uprava, hteli su da ostanem, Cope Novaković mi je izašao susret i čovjek je, mislim, radio to najbolje što je mogao u Obiliću. Međutim, Mile Tomić mi u tom trenutku bio trener, čovjek s kojim sam igrao jedno vreme, i, ali mi nije me video i ja ono, nigde ne ostajem gde me ne žele i da, znao sam da ima timova gde mogu da igram. I prema to otišao sam lepo, zamolio Željka da dobijem ispisnicu. A reprizno si mi, nije sve jedno. Pa dobro, nije. Sa njim, mnogi sada, prvo ja se bavim ozbiljno ovim fudbalom i ozbiljan sam igrač i trener. Mnogi sada gledam po raznoraznim televizijama, pričaju o Željku, ovo i ono. Sad im je lako da pričaju, ja najbolje znam, a znaju i oni kako je bilo stajati pred tim čovekom. Uopšte nije bilo, uopšte nije bilo prijatno i nije ti sve jedno. Ne. Ali dobio si ispisnicu. Ma ništa, najnormalnije, mislim, ja sam otišao, on je rekao, jeli matori, u čemu je problem, ja sam rekao, vidi, ja ne igram, ja u ovim godinama neću sedim na klupi. On je nazvao Branka Nikolića, tadašnjeg ovog sekretara fudbalskog kluba Obilić. Branko Nikolić je inače pre radio u Osijeku, pa su ga oni zaposlili tu. Čovjek mi je dao ispisnicu, pozdravili smo se i doviđenje. Sve okej. Okay. U jednom trenutku, da, svojevremeno si mi ispričao da je uprava sa Cope Novaković pozovu igraču pred sezonu, ovde su pare, gledaj pa to da je ih bilo, opravdaš. Da, to je bilo u trenutku kad su preuzeli klub, Cope je tu elegantan i Cope je gentleman, to nije bilo igrača s kojim se nije dogovorio. Šta si rekao mlađim igračima? Pazi kad uzimaš lovu. Pa mora da se čuva jer, znaš kako, kad dođe komandant, bilo je posle... Dobro, ali bilo je lova na gomili. Da, ali bilo je posle vraćanja, znaš. Aha, pa dobro. Znači, treba si samo realno da proceniš. Pa mora si da proceniš i mora si, boga mi, da odradiš to debelo. Mi te prve godine Obilice baš i nismo snašli. Onda druge godine, kad je totalno Željko to preuzeo, onda su krenuli na taj pohod na titul. Da. Ali ostaješ u Beogradu, ideš u Đavole sa Karaburme, čuveni Beograd. Da. Idem kod Velje Jovovića, koji je tada držao, i Dragana Živića, koji su držali Beograd sa Karaburme, i ulazim sa njima iz treće u drugu ligu. To je možda, pa ne možda, nego je sigurno najslavnija godina tog trećeligaškog fudbala. To mi smo bili Međurepublička liga u tom trenutku. Bilo je strašno. Valjda jedan je tim ulazio, a borili su se Beograd, Železnik, koji je bio i Sremčica. Znači, ovamo Velja, onamo Jusa i Zvezdara. Železnik i Zvezdara, a tamo Trojki. Dobro. Kako se zove? Pa ništa, i mi smo tu bili prvi. Igrao sam derbi Železnik Beograd s Karaburme u Železniku pred 10.000 ljudi. Sa direktnim TV prenosom na tamo drugom programu u ovom televiziji. To je bilo... To je bilo... I ušli ste u više ranka. Ko je to preživeo, pričat će. I to je stvarno ozbiljna priča, ja mislim da ovi klinci to retko ko, osim te moje generacije, može da živi. Kako to deluje nestvarno. Železnik i Beograd sa Karaburme 10.000 gledalaca. Da, rakete, baklje, gori ceo stadion. Da. Na Karaburmi po 5-6.000 ljudi svaka utakmica. Svaka subota 5-6.000 ljudi na utakmici. Iznad bioskopa Slavice, čuveni stadion Beograda. Padaju s onog brda od Andre. Koja euforija. Ali ostaješ u našem fudbalu, sledeća stanica ti je Radnički Kragujevac. Da. Isto Đavoli. Navijači isto... Odlazim u Radnički iz Kragujevca godinu dana. Čuveni Duca Nenković, legendarni trener. Da, Duša Nenković. Je bio direktor kluba, pošto je on Kragujevčanin, i tražio iskusnijeg igrača. Joe Vojčić je bio trener. I tu smo ušli u prvu... Ne.
te godine nismo ušli, ali su sledeće godine kad je došao Stane Karas i ušli, ali to, ta ekipa, samo sam ja otišao. A ja odem u najveći konkurenta Sartid. Da, najveći derbi, to ljudi 25.000 ljudi na svakoj utakmici. I u Kragujevcu. Radnički Kragujevac i Smederevo. To je Smederevo. Kao Zvezda Partizan. Da, to je Zvezda Partizan za Srbiju. Za Srbiju, da. To ljudi ne znaju, da. To je rat. To je rat. Meni su pričali ljudi iz Smederevo i Kragujevca, dobro, Zvezda Partizan, ali pobediti... Ne, to je katastrofa. Ja tad... Cvele me pozove da dođem na stadion, ja odem u Zvezdu i on kaže, slušaj, neki moj prijatelj pravi neki ozbiljan klub, treba mu neki stariji igrač, treba mu, evo, ja sam preporučio tebe. Ja vidim, stoji neki, sedi čovjek neki sa naočima pored i ja rekao, ajde. On kaže, ja sam Duško Matković, čovjek kome onako baš sam zaklao. On je bio politički jak, generalni direktor Sartida, u vladi. Potpredsednik partije. Ma da. Ove SPS-a. Da. Kako su zove, čovjek koji je stvarno ulagao enormne pare u taj fudbal, ja kažem, od onoga Smedereva, od spavaonice Radnika, prvi put je napravio grad sa stadionom, sa prvom ligom, sa osvojenim kupom, sa... Da, osvojili kup, igrali Evropu. Tukli smo Zvezdu, šta, dva puta. Kako ti je to bilo? Pa dobro mi je bilo, odlično. 1-0 smo tukli u moja generacija, smo dobili Zvezdu na Zvezdinom, Peđa Katić, igrač Crvene Zvezde, im je dao go. Da. Inače, išao je sa mnom u svoje klubove gde sam igrao, ja igrao i Peđa Katić. Pobjegao im je tamo prema jugu i dobili smo 1-0. I ja odlazim kapitan tamo da se pozdravim, oni stoje kod tunela, ove sudije. Ja im prilazim od pozadju i me ne vide, stoje tamo okrenuti prema severu i ne znam sad kako se zvao ovaj... glavni, ovaj mu, na primjer, kaže pomoćni, jao, kao Dragane, izgubi nam Zvezda. I ja u tom trenutku... Pomoćni sudija. Da, ovako žali se čovjek u čovjeku. Tuga, brate. Da. A ja prilazim, ono se pozdravim s njima. Da. A dobro, taj čudan je ipak osjećaj da pobediš Zvezdu ili pa dobro, vremenom oguglaš. Dobio sam ja da. I sa Rijekom par puta. Partizan sam dobio skoro redovno. Uh-huh. Partizan nas je tuko u Rijeci, a ovamo sam, 4 godine sam igrao nerešeno, nisam izgubio od Partizana u Beogradu. Da. Ali šta ćeš, nema, to je život, mislim. Da, ali hoću... Ja sam već dobio dete, mora da imaš, da se boriš za Naravno. Familiju, za ovo, nema to. Ali hoću još nešto da te pitam, kasnije ćeš kao trener isto upoznati te moćne ljude iz sveta politike. Tu si imao Matkovića, kasnije ćeš sa Ljajićem da sarađuješ. U jednom tako dok su časkali, ja te pitam, pa moraju li ti pa političari... Pa i sam u Mitrovici sa Baretom Nedimovićem. Sadašnjim ministrom, tako da. Tako je. Reci mi, njihov uticaj, oni su ipak neminovnost u Srbiji u kojoj mi živimo. Pa ja sam tebi, ja sam protiv tog, a reći ti zašto. Protiv sam u principu mešanja te politike i sporta. Da. Ali kako je trenutna situacija u srpskom fudbalu, ovi klubovi, da nema takvih ljudi, ovi klubovi ne bi mogli da opstanu. Ja mislim da velika većina se ne bi ni takmičila. E sad, što oni pokušavaju da neki svoj uticaj iskoriste u pogrešnom smeru, to je problem. Oni hoće da pomognu, ali hoće se pitaju. Znaš, onako ja kao trener baš ne dam da oni rade... I posle Matkovića ti nemaš Sartid, je li tako? Ma gotovo. Da. I nisu ni problem ti ljudi, ti veliki, snažni ljudi, koliko je njihovo okruženje. Ja si, kaj god sam od njih sarađivao, lakše raditi sa njima nego sa onim njihovim koje oni zaduže za fudbal, na primjer. Oni, obično su to neki ljudi koji im daju pogrešne informacije, onda tu dolazi kolizija mišljenja, tako dalje. To se ne završava kako treba. Ti sam vidiš da u ovom srpskom fudbalu se menjaju treneri na mjesec dana, dva mjeseca. A zašto mora tako? Pa zato što je problem srpskog fudbala nije u igračima i trenerima. Mi ćemo uvek imati talent, imamo trenere stvarno koji vredno rade, ljudi koji se školuju i edukuju i šta ti ja znam. Ali imamo problem vođenja, imamo problem
mi nemamo ozbiljne sportske radnike kao što smo imali pre 20-ak, 30 godina, koji su legendarni predsednici klubova bili, koji su imali sluha, njuha i tako dalje i tako dalje. Ovo je sada, ja mislim, normalno postoji jedna grupa koja to dobro radi, ali veliki, veliki deo rukovodećeg kadra su ljudi koji nemaju baš ozbiljne veze s fudbalom. Koji nisu ušli u fudbal zbog fudbala, već to vide kao... Pa oni su tu, ali iz nekih pogrešnih pobuda. Kao bankomat. Iz pogrešnih pobuda nekih i pogrešna shvatanja fudbala imaju. Ne. Pa zamisli kad te pitaju, na primjer, je li ko igra, ti tamo im kažeš i onda oni kažu, pa daj kraj, ali mogu bi da igra ovaj. I ti se kažeš, pa kako da igra kad, ne znam, ajde, kao ima ih 11, a jedan, kao, znaš. Da, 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 da. Mislim, tako, oni tako to razumiju, tako gledaju fudbal. Da. Da. Svoju veliku igračku karijeru, ja kažem veliku, jer ako krenemo, ako si počeo sa 12, u 38. si aktivno završio. Tvoj posljednji klub, koliko znam, je Big Bull, koji iz Bačinci. Bačinci, to je bio tad hit, druga liga, ogromna, prvo ozbiljna firma. Big Bull tad je bila najbolja mesara u ovoj Srbiji, ili je tad bila Jugoslavija, ne znam više gde sam živeo. Bila je neka Jugoslavija. Kako se zove, ja sam kasnije tu bio i trener, ali karijeru sam završio kod mog velikog druga Ace Trifunovića, koji mi je bio tad šef. I ne svojstveno... Partizanov fudbalač. Dojmo veze, Ace... Šmeker. Legenda. I nesvojstveno meni, te polusezone sam postigao 8 pogodaka. Da. I presto da igram, da mi ne bi prešlo u naviku. Da, da. Je morao bi novu golgetersku karijeru. Nisam mogao više s ovim kolenima i ovo, to je bilo katastrofa. Dobro. U svakom slučaju, još za vreme fudbalske karijere razmišljao si o trenerskom poslu. Ne, ja sam znao da ću biti trener. Je li tako? Mislim, nema tu, nije bilo nikakve dileme. Ja sam, kad sam potpisao ugovor u Zvezdi, ono, 81. druge, ajde više, ne znam, ja sam upisao pravni fakultet, dao sam par ispita, ali onog trenutka kad sam otišao za Maribor, bilo je gotovo sa bilo kakvom školom. I onda sam znao da mi je put u fudbal. A i otac koji mi je bio mnogo strog, rekao mi, jesi rešio da ideš za Maribor? Pa rekao, jesam. Ne, da si mi se javio više. I znači, morao sam da... neki svoj put utrem, neka svoja primanja. Skupljao sam treninge, pisao sam treninge. Višu trenersku sam završio još kao igrač. Jer tad je to bio uslov, u to vreme nisu bile ove licence i ovo da bih... Pa ja sam praktično do ne znam, do skoro polagao licence, profi licence i tako dalje, i tako dalje. Dobro, krenula ti je trenerska karijera i prvi klub... Prvi klub Kneževac, Beogradski. Prvi klub Kneževac i prve godine odmah prvo mesto. Bravo. Ali mislim da će gledaoce zanimati da nam opišeš upravni odbor Kneževca. Ne pitam slučajno. Ko je bio upravni? Pa dobro, prvo mogu da kažem da je taj klub iznedio par ozbiljnih igrača, kasnije reprezentativaca. Bajalica, Lazetić, Lazić, Mikić, to su sve igrači. Mikić koji će biti kapitan Zvezde. Mikić je bio kapitan Zvezde kod Robija, kad sam ja bio Robiju pomoćnik. Tako da, ozbiljan se fudbal igrao, ja sam njih... Kvalifikacija za drugu ligu, mislim, tako? Tako je, došli smo do kvalifikacije, bili prvaci zone, pa sledeće godine igrali kvalifikacije. Da, to je realno mali beogradski klub. Ma to je kod okretnice. Rakovica, tako je, bravo, trojka, da, Kneževac. Trojka okrene i dođeš na utakmicu. Da, ali skupila se ozbiljna ekipa. Pa dobro, ja tim ljudima, prvo moram da budem zahvalan, retko ko bi me sa terena doveo da budem trener. Dejan Todorović Jusa, ili kako ga zovu, mali Jusa, je bio predsednik kluba i on je najzaslužniji zato što sam dobio šansu. Sada tu je bio i Nemanja Loncović, tu je bio i Jaca, podsjeti me kako se preziva, rekao sam ti. Čuveni Jaca koji je stradao snajperom. Jeste, koji je stradao. Milošević, Aleksandar.
koji se da. Bavio, bili su i Peđa i Nenad, ljudi ih znaju kao Bambaliće, da. Ali to su ljudi preduzimljivi, ajde to kažem. Su ozbiljni ljudi koji su stali iza tog kluba, doveli, a bez toga ne možeš. Doveli dobre igrače i pružili meni šansu da krenem normalnu karijeru. Zamisli da sam uzeo taj Kneževac i da smo ispali, na primjer, iz lige, gotovo bi bilo sa mojom bilo kakvom karijerom trenerskom. Da. Sljedeće, ideš u Mladenovac posle toga, pa tako? Da, posle kreće ovaj srpski roller coaster. To prvi otkaz u Mladenovcu, profa, džudista je bio Todorović. Dobro. Šta tamo zatiče? On je držao klub, njegov klub, njegova sve. Moj prvi otkaz i ono, plačeš u kolima, kako se zove, od Mladenovca do Beograda, nervozan. Znaš, ono, izdali su te, sad kad ti daju otkaz, odem, odspavam i teraj dalje. Da. Ali, tvoj fajterski život u fudbalu, onda se dešava poziv. Jedan poziv menja sve. Pa, ja posle toga odlazim... Drizić, tvoj saigrač, tako bi? Ja posle toga odlazim u Moreviću prije, pa odlazim, ne znam, PKB sam trenirao, pa drži, pa ne daj. Pa jednog trenutka se razočaram u fudbal, rekao sam ti, radio sam kao... E, da. I dođem kući, kažem... Obezbeđenje cepteru. Tako je. I kažem ženi, ma daj bre, ja bre, ovo ne mogu više trpim. Znaš, nervoza, namešta se, ne tretiraju te kao trenera. I to je i kod nas sada problem, tretiraju trenere kao, razumeš, neke krpe tamo za brisanje prašine. Oni hoće da ti treniraš, a ovi da sastavljaju timovi to. Ja to ne dozvoljavam. Ja, neki ženin drug od moje žene, drug koji je išao sa njom u četvrtu gimnaziju, je bio šef obezbeđenja kod Ceptera. Kljavić, da radiš, ozbiljna plata, ozbiljno ono. Ja počnem da radim tamo, dozvola za nošenje oružja, drži, ne daj. I sedim u nekoj banci, noćnu smenu radim. Telefon, Miloš Drizić. Rekao, gde si, brate, ovo, ono... Tvoj saigrač iz Zvezde. Da, iz Omladinaca je s nama. Driza je, ma Driza je... On je Nišli, ali je... Sad živi dole u Crnoj Gori, ozbiljna priča. Kaže, slušaj, kaže, trebao bi da porazgovaraš sa Pixijem, znaš, on će za... dve nedelje da bude predsjednik Zvezde. Ma rekao, dobro, daj, važi, bre, rekao, nemojte, gde sedite? Gde sedite? Da okrenem turu. Da dođem, rekao, aj, doći ću, nije bitno, razumeš, rekao, radim, ali možda se, mogu da izađem, možda se vidimo. Ma čoveče, sledeće nedelje, znaš, ono bio džaja, niko ne zna ništa, čovek me zove telefonom. Kaže, ovo, ali, kaže, ne, prvo da ideš da se vidiš sa Merkelom. Rekao, šta sa Mitom? Mislim, Mito mi je ono dobar drug, igrali smo zajedno za reprezentaciju i družili smo se. Išli smo kući jedan k drugog, kad smo bili klinci. Pa kaže, Mita će bude sportski direktor. Ma rekao, da ne sede zajedno. Da. Razumeš? Ono, dosadno im u kafani. Da, pa rekao, znaš. Međutim, ja se nađem sa Mitom, oni mi kažu da, ono, hoće da naprave nov tim, da hoće da zamene sve trenere, da li bi ja pristao kao koje koćeš godišta treba, koje mi date, daj samo da budem u Zvezdi. Razumeš, i krene tih 7 godina. 7 godina si bio. Krenuo bio sam 7, pa posle 3-4 još, da. Ovo kad sam se vratio. Skoro 12 godina, da. Od pionira si krenuo. Pa ono normalno. Da. Oni su tad delili, ne znam, bilo je tu poznatijih trenera, bio je tu Žare Đurović koji je već bio ozbiljan trener, on dobio jednu generaciju, pa bio je Miodrag Krivokapić. Možda jedan od najboljih. Sad je direktor, da li u Celticu, da li u Rangersu. Da, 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 on igra u Rangersu. Da, ma ozbiljan tip, Krivi je. Zvezda je mnogo izgubila, mislim, sa odlaskom Krivog što se vratio tamo u Škotsku. Doveo je Pixi jednu i Mita jednu ozbiljnu ekipu trenera. Znaš, sad meni kao, pošto sam ja trenirao te klubove, naš kaubojski, borio se za opstanak, Kljaju, ajde, dobijem te pionire i onda kreće već normalna priča. Da, imam tu interesantno. Ja počeo prvenstvo tih pionira, znaš. Ja sa onim
seniorskim, kako se zove, nagonom, znaš, samo da dobijem, namestim ja njih i mi dobijemo prva 3-4 kola. I zove me Mita na razgovor, dođe vamo, kako ide, poruku ide dobro, vidiš, prvi smo. Ma da, kaže, prvi si, ali ne ide dobro. Zvezda mora da igra pasom. Ja ih namestio klinci iz kontre da pobegnu, ono, znaš, da dobijem utakmicu. Ne, druga filozofija u Zvezdi, znaš. I onda sam počeo, oni mora da radiš i da dođeš do pasa i ovako ćemo i onako ćemo. I odlično, Zvezda ima svoju školu. Tako da, je, da. I odlično ih je bilo tih par godina. Ovo i dok je Pixi bio predsjednik. I... Kako je to vreme? Kontroverzna je sad i tu priča. Kakav je Pixi bio predsjednik? Sad imaš distancu. Pa nema tu distance. Pitaš me kakav je trener, šta kažete vi svi sad u Srbiji? Kakav je Pixi? Pa eto, takav je. Vidim, mnoge sam predsjednike promenio u Zvezdi. Bilo je predsjednika koji su silazili dole, pa znaš kad se drže sastanak u prvom timu, oni uđe unutra, ti mora da ih smiruješ, igrači, daj ćuti, vidiš tu su ovi iz uprave. Da se ne zezaju, da se ne gurkaju, da znaš kao igrač, da. Koji igrač je. Pixi kad uđe u slačionicu, na Hajberiju muk tog trenutka, brate. Da. Nema, nosi nešto sa sobom, znaš, to vidim sad i 100% da je u reprezentaciji, ja da. Kao da sam tamo s njim. Nosi nešto sa sobom. Mi, ja i Pixi i Mita smo zajedno igrali za omladinsku reprezentaciju Jugoslavije kod pokojnog Čikačeleta Vilotića. Bio nam je selektor. I on je bio godinu dana mlađi od nas, ali tad se videlo da ima nešto. Iz tog perioda, izvini, ona slika kad Maldinija bacaš, to je Viareggio bio. To je tako, Viareggio. To mala digresija, ali kad Maldinija čuvenog bacaš na tribine. Jest, protiv Milana. Da, pustit ćemo tu fotografiju. Stigo sam. Recim, poslije ti je Lukić bio predsjednik i o njemu imaš... Pa između ostalih je bio i Vladan Lukić. To je bilo u vreme kad je opet Robi bio selektor. Robi bio šef stručnog štaba. Da. Vidi, Vladan Lukić je jedan ozbiljan čovjek, jedan veliki patriota i ogroman zvezdaš. Da. Ogroman zvezdaš. Nisu mu se poklopile kockice. Vidi, mi smo u to vreme toliko bili slabiji od Partizana po svim osnovama. Ja ti pričam o Savezu, o sudijama, o ovome. Nemaš sponzora, nemaš, znaš, mi mesecima ne dobijamo plate. I to se polomi preko Luke. Znaš, da. Sad ti, ja da god sednem u kafanu s tobom, sa bilo kim, znaš, on je Luka, ovo ono. Ljudi, Luki je bilo onemogućeno da radi. Onemogućeno da radi. A imao je znanje, energiju, sve. Ma tako je, imao je. U jednom trenutku su mu izmakli možda i ove navijače i ovo i ono. Mi tada nismo mogli da budemo prvi da se okrenemo na glavu. Mi ne možemo da dobijemo Javora u Ivanjici, mi ne možemo u Jagodini, ne možeš. Jer te sad podsjeća ovo sve, da. Šta radi se, sve, vidi, ništa nije izmišljeno, sve što je radio Partizan nama, sada radimo mi njima. Razumeš, tako da je ovo 1-1. Ne sećaju se oni, lepo im je bilo, znaš. Krvavo je to bilo. U vreme Prosinečkog ti si u stručnom štabu. Ja sam u stručnom štabu radio sam onu analizu igre protivnika. Dobro. Putovao sam, gledao sam s kim treba da igramo i ono, pravio sam, robio ove snimke i neke analize. A nisi samo bio kod Prosinečkog u stručnom štabu? Pa bio sam i kod Jankovića, bio sam i kod Sapinta. Pa eto ti, kod Sapinta beži nama Partizan 11 bodova. Mi mu dođemo na 2. Sa Pintom nas vodi dole na ručak, stuči štab, dole na Carevu ćupriju. I kao tu 2 boda, sad ćemo ih, razumeš? Malo, ja ga pusti malo, sad će čovjek nek se proveseli, je bi došao odande. I kažem mu, šefe, da ti kažem ja jednu stvar, Partizan je prvi. Ne, kljaja, mi ćemo. I znaš koliko je bio 7 bodova prvi Partizan. Tako vreme je bilo. Da. Pa se vreme okrene. Pa okrene se ćurak. Oni, znaš, šta svi kukaju, boli. Pa bolelo je i nas, brate. Pa znaš. Realno. Pa ne, ozbiljno je. Da, bolelo je i nas. Jel to su mašinerije, jel tako? Pa da, ali znaš šta, ne valja, ne igra se ovaj fudbal zbog Zvezde i Partizana. Znaš, sveli smo celo prvenstvo na Zvezdu i Partizan i...
čekaj, pa kad će Čuka da bude prva, ovaj čovjek ulaže ozbiljne pare? Kad će ovi gore u Bačkoj Topoli su napravi? Ma, Vojvodina nek se sredi, znaš. Nek se sredi, nek naprave nešto. Onaj TSC tamo ulaže pare, nemam pojma. Ne može da svedemo fudbal samo s igra zbog Zvezde i Partizana. Onaj čovjek Po 30 bodova od u treće. Šta je, izgube dve utakmice? 40 bodova. Nemoguće da se izgube dve utakmice u prvenstvu. Znači, to je nemoguće. Pa znaš kad je Zenga odlazio, šta je rekao? Idem, jer je nemoguće biti trener u zemlji da ne smeš da izgubiš jednu utakmicu. Da. Znači, ti ne izgubiš, ti izgubiš jednu i nisi prvog države. Da. Nije normalno. Pa nije normalno. Da. Posle odlaziš u Bežaniju, tako? Da, odlazim u Bežaniju. Meni sigurno najdraži klub posle Crvene zvezde trenerski. A dobro, i tamo ti je Jovović, je li tako? Ne, tamo je Nedeljko Ostojić. Aha, ne. Mi svaki put bio direktor. A u Sinđiliću ćeš sa Jovovićem. A u Sinđi je bio Velja, da. Da, Velja Jovović, da. Kako se zove... Malo Bežani, stvarno mogu sve najbolje da kažem. I onako, i opet bih, i na veze, ja bi s Ostojom, imamo neki, i mogu da radim sa njim. Da. Ali opet novi preokret. Daleki istok. Dobioš angažman na Tajlandu. Pa dobro. U zemlji zabave. Pa nije, slušaj me. Nenadamo me Miloš Joksić, čovjek koji je legenda na Tajlandu, koji je 8 godina tamo, koji je meni drug, onako dobar, ali nikad se nisam nadao da bi me Joksa pozvao. I jednog dana telefon zvoni, Kljajo, znaš, ja sam ovdje, pa rekao, znam debeli, ono, čujemo se. Ma vidjet ćeš da radiš za te i te pare, ja sad treba da odem da pitam Velju, znaš, samo sam potpisao za Sinđu, možda sam vodio 2-3 utakmice. Treba da odem da pitam Velju, čovjek, znaš, dao mi da vodim tim, pripreme, leo, kako da ga pitam, Bog te vidio. Razumeš, i onda rekao, jebi ga, Velju, te i te pare su, znaš to, ajde, kaže, nek ti sa srećom, bez ikakve reči, imaš porodicu, imaš ovo. I ja, ono, 3-4 godine, Tajland. Bio na Tajlandu. Da. Pričao si mi da je tamo fudbal u ekspanziji, da se ulaže puno. Pa znaš kako, ja... Žena ti je bila predsjednik kluba, je li tako? Pa, da. Nominalno mi je njen muž bio, ali ona se sve pita. Aha, to je kao u Srbiji. Pa da. Pita se žena. Pa i kod mene kući se pita. Da, pa normalno. Žena je. Stroga je li pravična. Isti slučaj. Stroga je li pravična. Da. Znaš, ja odlasim sa predrasudom da je tamo to, pare su ozbiljne, ali rekao, međutim, zatičem nove stadione, pokazao sam ti 34.000 ljudi skoro na svakoj utakmici, strašni igrače treniraš, imaš pravo da imaš 3 stranca, ti imaš, kupiš 3 vrhunska Brazilca. Svaki Brazilac koga sam trenirao je bolji od ovih naših ovdje što su po 6.000 koštali. Imaš pravo i na 3 one Azijana. Azijata. Da, oni to zovu Azijani, to su ti, kad imaš para, kupiš Japance, kupiš Koreance, koji su ozbiljni igrači, znači ti imaš u timu 6 ozbiljnih igrača, 6 profesionalaca, i taka im je cela liga tamo. Da je normalno prvi igrač bio Mario Đurovski i legenda Tajlanda Milko Sin, koji je sad i tamo postoji trener i on je završio već igrač. Klub se zove, ja moram da pročitam, nakon Račašima. Račašima, jest. Račašima, dobro. Korat, oni to skraćeno zovu Korat. Svet Ketvi klub. Rekao si mi da su bili čak i 9. po posećenosti u Aziji. Jedne godine ja i Joksa smo gledali, 9. smo bili po posećenosti u svim azijskim ligama. Što je malo nevjerovatno, pošto je naš Azija kontinent koji nam ovde, gledajući s ove pozicije, ne možeš da zamisliš sve tamo, ne znam, Kinezi milijarde, Indici milijarde, Tajland 90 miliona, a ovi, znaš, to su sve mnogo ljudi nacije, ozbiljna priča. Da. Da ne preskočio, bio si trener Novog Pazara.
prvoligaša. Bio sam između ostalog i trener Novog Pazara. Sa Ljajićem... Pa dobro, ministar je sin eminencija tog kluba i mislim da taj čovjek, da nije njega, verovatno bi to teško išlo sa tim fudbalom tamo. A druga stvar, on je drugačiji temperament od njih, pošto vidim da ih stalno smiruje i... Aha. Pa li postoji baza da taj Novi Pazar krene ka vrhu ili... Kako si ti snimio situaciju? Koliko si dugo tamo bio? Da? Ma ne, ja sam bio kratko, znači pripreme i par kola. Ako su pripreme 2 mjeseca i tamo 3-4 mjeseca sam bio. Dobro. Jer sam, ne mogu oni između sebe da se organizuju. Ono što sam ti pričao, nema sportskih radnika. Znaš, ne može tamo Ljajić da sedi i da vodi klub, on čovjek se bavi ozbiljnim stvarima. Već 20 godina. On postavi tamo, ne on, nego svi ti ljudi, ti tamo što su postavljeni, ne rade to. Rekao sam ti, problem je srpskog fudbala rukovođenje. I ja tu vrlo brzo dobijem poziv od Vladana Lukića, osnivaju taj drugi tim Crvene, kao što je sada grafičan drugi tim Zvezde, tada je bio Sopot. Tako je. Da. Ja ih uzimam i tu pravimo i strašne rezultate, i dobri igrači, prelaze u prvi tim, odlaze u inostranstvo i tako dalje, i tako dalje. Da. Mislim, to je možda onako, to mi je i najslađi deo posla bio u Zvezdi. Jer stvarno smo postavili, pa Boga mi, igralo ih jedno 6-7 za prvi tim iz tog Sopota. Srnići, Spajić, Krmeta, Čaušić. Da. 2-3 su igrali za Partizan. Pera Đuričković. Levi bek isto igra u Partizanu. Mića mali, zaboravio sam prezime. Ozbiljne starije taj Sopot uradi. Da, zaboravio sam da te pitam, ali sad mi pada na pamet. Ajde, kažemo jedan, možda najtužniji trenutak u tvom životu. Kad si od Karaburme dokle išao peške i plakao? Sad se smeš, sad se smeš. Pa ne, sad se smijem. Dešava se? Pa ništa, potpišem ja, pošto sam stvarno odličnu sezonu u Kikindi uradio i onako, možda bio najbolji odrobeni igrač u toj drugoj ligi. Pozove me Ciga Đorđević da pređem u OFK. To je bilo 85. godine. To je bila posljednja godina kad je OFK Beograd ikad igrao u prvoj ligi. Znači, u prvoj ligi Jugoslavije je stalno bila druga liga, ono dok se ovo nije raspalo sve, pa je automatski, znači, dok se nije raspala država. I to smo ispali iz prve lige. OFK dao nam je Pančev 2 komada gore na Karaburmi i aj zdravo. Si ti čuo Pančeva ili? Ne. Milenković i Srpak su ga čuli. Nisam ja, malo sam igrao kod Cige. I igramo četvrtfinale Kupa Jugoslavije protiv Budućnosti iz Titograda je tad bilo, ili Podgorica već, ne znam. Da, tad je još bio možda Titograd. Da. Muni Bajović, brz kao vetar, desno krilo, čuveni. Igrao je sa mnom i za olimpijsku reprezentaciju. Tamo 10-12 minut pobegne tamo po mojoj strani i da nam 1-0 za Budućnost na Karaburmi. Televizijski prenos direktan. Ovi moji drugari, tad sam igrao mali fudbal za Vitanovačku, čuvenu, 20 godina sam igrao za Vitanovačku. Ovi moji svi u kafiću, kod Joce Barbadosa, gledaju utakmicu. Ja sad vidim Ciga diže tamo Đura Staklenac, diže Đuru. Rekao se povredio 100%, znaš, 17. minut. Ciga stoji pored ovoj linije, ja gledam. Ja, čovječ, još tamo na grdi kad sam prolazio pored njega. Ja odem u slačionicu, obučem se i išao sam od Karaburme preko Slavije, gore do Dedinja, plačući. Suza stiže. Teška priča. Kako? Pa do, teška, znaš. Tebe prenos, gledaj, da. A posle sam sa Cigom postao, znaš, i sam strašan prijatelj.
Da. A te, da sam mogu, ubio bi ga tih godina i tih dana. To je sve život. Posle Tajlanda, opet sa ministrima imaš posla. Radnički Sremska Mitrovica. Pa dobro, pošto sam... Bane Nedimović, aktuelni tako ministar. Tako je, pošto sam jedno vreme bio, već sam sarađivao sa njegovim direktorom, Despotovićem, koji je postao, bio sam trener u Donjem Sremu jedno vreme, to sam zapravio ti kažem, u tom Donjem Sremu je bio Despotović, direktor kluba, i u dobrim smo odnosima, i sad smo, iako me je smenjivo dva puta, u dobrim smo odnosima, Kljajo ćeš da, znao sam da je dobra priča, čim je tamo Despot, čim je tamo, i tu upoznajem u nekom nezvaničnom razgovoru, kako se zove, ministra, i stvarno, znaš, on ti misliš ministar, to je, on je jedan čovjek, onako, opuštena priča, razume se o futbalu, još uvek igra za to neko njegovo selo tamo, dakle, kako se zove, onako, dobra saradnja, ostavio sam ih u ligi, posle druge godine te smene, srpski roller coaster, rekao sam. Da. Slično ti je, kako je u Dobanovcima bilo, budućnost Dobanovci? Ostoja, Nedeljko Ostojić iz Bežanije je ovamo prešao u Dobanovci, normalno zvao mene i pa eto, isto tako, ostaneš. Mene obično zovu kad treba neko da ispadne, znaš. I onda ja to nekako... Vadi kestenje iz vatre. Da, nekako pritegneš i znaš. Evo, nećemo više o tužnim momentima. Pa nije. Možda samo još jedan, kad ti je sin prešao u Partizan. Pa možda je to najtužniji moment. Je li tako? Da. Možda je to najtužniji moment. Pa dobro, Filip, da ti kažem, Filip je imao neki svoj put. Boga mi, dosta nezavisan od mene, znaš, ja. Da sam se ja pitao, ne bi ga igrao, fudbal. Međutim, on je bio, ja sam ga... Pa ja ga isteram iz Zvezde, pa ga moj najbolji prijatelj Goran Čumić, koji je sada u stručnom štabu Pixija, trener golmana, daj Kljajo, vrati dete, nekako ga vratimo, da bi on u omladincima Zvezde, Boga mi, bi bio standardan naš pri tom nekom kraju. E, onda on sam krene, Hajduk s Liona, kod Pute, da. Pa neki Jagnjilo, isto Srpska liga, pa Metalac, pa Rad, gde smeni mene i Robija, i i čovjek ode u Partizan, vidi. Pa dobro. Dobro, ništa, ima još karijeru. Da, da, bio je sada tri godine, je bio na, kako se zove, tri godine je bio u Japanu, vratio se i ovih dana je baš ono potpisao za Novi Pazar. Pa ćemo da vidimo dalje. Vidjet ćemo. Da. Zapamtite ime Filipa Kljajića, golmana. Pa dobro. Stara kuka, 30 godina. Stara kuka, 30 godina, dobro. Pa ajde da zaokružimo priču malo optimistički. Poznaješ dobro Pixija. Vidiš ovu situaciju. Kako ti gledaš na reprezentaciju, na atmosferu? Pa znaš kako? Ovo je veliki uspeh. I ovo se... vidi da je Pixijev rukopis. Ali ne može... I srpski fudbal je spao samo na Pixije. Da. Ti pogledaj ostale selekcije, ostali rezultati. Organizacija, predsednik, trenerska organizacija, igračka. Ništa. Nama je srpski fudbal Pixije. I svi se držimo na Pixiju, jer ovo je nenormalan rezultat. Za ove uslove u koje su oni njega stavili, to je nenormalno. Da čovjek ovakve uspehe... I znaš kako? Samo se bojim da ne digne ruke. Mislim, ja ovo sad pričam kao prosječan navijač, kao, razumeš, kao ti. Bojim se da ne digne ruke. Znaš, doživljava napade odavde, odande, znaš i samo. Znam. Ti si sa Zvezdom izmirio račune, je li tako? Dugovali su ti nekih 50.000 evra. Pa dobro, ne znam ja ono koji je... Čović, Pokeza, Tončev. Tako je. Rešio si. Ja sam jedan od retkih... Da ne diramo, moguće da ti opet zvoni telefon. Alo, Zvezda, Kljajo. Pa nije, da ti kažem, ja nisam...
tužio Zvezdu, što sam besan, nego što imam porodicu i što naravno. 8 meseci nismo primali platu, čutali smo, nismo tražili, radili smo svoj posao. Ja kad smo imali razgovore sa tom novom upravom koja je došla, ja sam rekao dajte da uradimo nešto, dajmo da se dogovorimo. Ne treba mi, da 10 godina isplaćujte po 100 evra, a nije to ne kao moraš da otpišeš. Ja ne moram da otpišem ništa, ja imam porodicu, ženu i dvoje dece. Razumeš? Sada to neko gleda ovako, neko gleda onako, znaš kao trebao si za Zvezdu. Ja mislim da nisam. Mislim, znaš, nisam ja to ukrao, niti mi je ko poklonio. Ja sam to krvavo zaradio, ne znam, tamo godinu, dve radeći. A to je ispeglano? To je ispeglano. Mislim, ono, bilo je nas par koji smo to tužili, dobili smo ih ono preko UEFA. I ovo i te su mi pare ispraćene. Znaš, sad, ko ti ne voliš Zvezdu? Pa ja bre volim Zvezdu. Ja, da nije bilo Crvene Zvezde, pa ja ne bi bio ništa, ali bre, ja moram da živim. Sasvim normalno. Razumeš? Mm-hmm. Nema tu. Ali čekaj, ajmo optimistički, ovaj... kako ćemo na svetskom prvenstvu? Je veruješ? Ja mislim, da... verujem. Da. Ja mislim da ćemo biti ozbiljno iznenađeni. Ono, i kao navijač i kao stručnjak. Ne, ne, ja mislim kao stručnjak. Dobro. Ovo ti pričam, ne, kao stručnjak, ja vidi. Kako se ja stručnjak pričat će drugi. Kao trener, mislim da Pixi je to ultraofazivni fudbal igra. Mislim da ćemo davati golove. Ako bude pritego ovo pozadi, jer znaš, kad izađeš gore visoko, veliki ti prostor iza leđa. To i Deki Stanković radi, tako? Tako je, sad su počeli to. Ali on drugačije, Pixi ide kroz poseda, vidim, gledajući sad ove utakmice Crvene Zvezde, sad je Deki radi ono što radi Klop, pokušava gore visoko da napadne, tamo da oduzme, znaš. A Pixi pokušava kroz veliki posed, premestimo se tamo svi, pa iz pas igre da dođemo do gola. Ako bude uspešno rešio Pixi šta ćemo da uradimo iza lopte kad izgubimo, jer ove golove smo primali vrlo lako i brzo smo primali golovi iz nekih polu kontri. Ako to reši, kako ćemo da isečemo, ja mislim da ćemo... Ja, ono, drugi krug najmanje. Drugi krug najmanje. Da. A posle je malo i lutrija. Zavisi ko će. Ma neće biti kod Pixija. Nema kod Pixija lutrije biti. Napašćemo, pa što bude. Da, napašće sigurno. Iz tvojih usta u Božji uši. Vidjet ćemo. Ja se nadam, da. Da, tako je. Hvala ti, Kljajo. Ovo je prvi deo razgovora. Pričat ćemo mi još. Ima tema i zaista tvoje bogate životne priče i velike i fudbalske trenerske karijere. Hvala i tebi na pozivu, ja ono samo sam... Idemo dalje. Načeli smo neke teme, pričat ćemo tek. Hvala ti još jednom, ovo je bio Dušan Kljajić, popularni Kljaja. Ostanite uz Kanal Fighter.